Pa prije svega da čestitam kolegi i ekipi Radničkog na zaista zasluženoj pobjedi. A ne mogu se složiti sa vama da smo mi danas pokazali, po meni nismo danas pokazali ništa i mene kao trenera zaista sramota za moj rad koji sam danas radio na terenu. Znači, prvo sebe okrivljujem za jedno ovako katastrofalno izdanje naše ekipe, katastrofalno. Možemo tražiti razloge, ne znam, u ovom ili onome i da smo prerano možda obezbedili opstanak, pa sada su teško naći motiv i sve, međutim to momcima i meni kao treneru ne smije da se desi u jednom saveznom rangu jedne zemlje. I zaista me jako sramota za ovo današnje izdanje. Ja sam isključivi krivac što je danas Sinđelić na ovakav način izgubio. Radnički nas je nadigrao u svim segmentima i ja im još jednom od srca čestitam.